ono što predstoji, to moram da vam kažem, uz izvinjenje što vas prekidam, to je da će oko Sokolovo morati da promeni radno vreme, do sad je bilo samo do 21 uveče, onda smo videli da se na ulicama zapravo mnogo toga dešava od 21 do 00. I naravno da radi vikendom. Jedino tada možemo sa sigurnošću da kažemo da red je uspostavljen.